Dobar dan. Gledate novu online emisiju Nezavisnog društva novinara Vojvodine. Današnja emisija biće posvećena pandemiji koronavirusa, odnosno drugom piku prvog talasa, kako kažu iz kriznog štaba ovog virusa u Srbiji. Radni naziv današnje emisije ili zvanični naziv je Kad virus preuzme kontrolu. I pre nego što krenemo da razgovaramo sa našim današnjim gostima, pogledat ćemo prilog iz Novopazarske bolnice, čini se mesta u Srbiji u kojem su građani imali priliku da vide šta virus sve može da učini kada stvari izmaknu kontroli. Pa pogledajmo taj insert. Možete samo da nas ređate vašim izjavama, našim inteligenciji, da ostaje više. Nađite načine da pomognemo, barim da se čuvamo još života. Volimo sredstvo, ti samo šta je laž, da bi znali šta da uraš. Šta je laž? Da, ljudi, imamo kiselnika, da imamo zdravstveni kraj, da imamo uslove, nemamo ništa, ljudi. Opti je kolaps. Mimo svaka čast. Znači, za njih nema reč. Oni su heroji sam to vidi. Znam sve to. Danima sam po bolnicama, sve to znam. Da vam dragi Bog pomogne da ne znam šta. Znam, ali da ste lažne živote. Ne mojte nas praviti, molim vas, više budala vam. Molim vas. Izjave nam ne trebaju lažne prošle izbore. Ne mojte, ovo su moji izbori. Da su izbori bili vredniji i važniji od naših života. Od naših majke, od naše braće. Omladina nam umire, omladina. Koliko dana izgledalo u Novom Pazaru, nekako u isto vreme to se dešavalo i u Tutinu i u Sjenici, na čitavom Sandžaku, odnosno u Raškoj oblasti, kako to se naziva. Današnji gost je predsednik sindikata lekara i farmaceuta Srbije Rade Panić, novinarka Radija 100+ Novog Pazara, Amela Bajrova. Nadam se da nemate ništa protiv da damo prednost i zato što smo i pogledali prilog iz bolnice u kojoj ste sigurno i vi bili, nadam se, samo kao Amela, kažete nam, molim vas, da li su ove scene autentične, da li je bilo tu i nečeg drugog što mi nismo uspeli da vidimo, ili su nam mediji tih dana zaista verodostojni preneli ono šta se će nam zaista dešava dana i nekoliko nedelja. Dobar dan svim gostima iz Novog Pazara. Zaista stravične i dramatične slike Novopazarske opšte bolnice. Ono što mogu sa sigurnošću da kažem jeste da sigurno to nije bilo sve i da je sigurno još bilo strašnijih scena i slika koje, nažalost, nisu ugledale svetlost dana, jer i ovo što smo uspeli da vidimo nisu, nažalost, snimci zvaničnih medija i zvaničnih televizija iz ovog dela Srbije, već su to snimci samih pacijenata, odnosno rodbine pacijenata, koja je eto jedina, nažalost, u tom trenutku bila u prilici da prisustvuje ovako stravičnim scenama iz Novopazarske opšte bolnice. Zvanično za nas medije vrata te ustanove su bila, nažalost, zatvorena. Sve ono što smo i mi kao novinari uspeli da saznamo tih dana šta se dešava u našoj bolnici je bilo upravo zahvaljujući društvenim mrežama koje su zaista u ovom trenutku, u ovom vrlo dramatičnom trenutku i za Novi Pazar, ali i za Sjenicu i za Tutin se pokazale u pravom smislu te reči. Dakle, bili su nam od velike pomoći jer je to bila jedina informacija do koje smo mi mogli da dođemo. E sad, s obzirom da smo mi nekako naučeni da društvenim mrežama do kraja ne verujemo, i mi smo nekako u toj celoj priči, u toj celoj situaciji bili maltene izgubljeni, jer prosto nismo mogli da se borimo sa brdom informacija koje smo dobijali sa društvenih mreža, sa jednim zidom ćutanja koji smo imali iz bolnice i sa svim onim što smo dobijali od naših prijatelja, naših poznanika, lekara i medicinskog osoblja koji, dakle, rade u Novopazarskoj opštoj bolnici. Dakle, to je bio jedan sveopšti haos koji je trajao dobrih desetak dana, da bi se na kraju završio kako se završio,
da ne ponavljam ovu priču koju već zna cela Srbija, dolaskom premijerke Ane Brnabić u Novi Pazar i ministra zdravlja Zlatibora Lončara. I onda od tog trenutka, od tog dana, koliko god da su te stravične slike došle u Novi Pazar, nažalost neke stvari su počele da se rešavaju, zahvaljujući pre svega toj grupi lekara koja je okrenula leđa zvaničnicima iz Beograda, ali i toj grupi građana koji su na svoj način pokušali da dođu do premijerke i da pokažu revolt i da ukažu na stanje, pravo stanje u Novopazarskoj bolnici, koja je zaista, kao što ste to i sami videli, bilo stravično i dramatično. Ali slike su potresne, svedočenja su potresna bila, to smo imali prilike i da vidimo, i vi ste dobili ono što ste tražili, a ne biste verovatno dobili ono što ste tražili kao grad, da to na što ste ukazivali nije bilo tačno, jer da nema toliko obolelih, da nema takve situacije, sigurno ne bi bila sada ni napravljena ta improvizovana vojna bolnica ispred ove civilne bolnice, da tako kažem, je li tako? Pa upravo tako, upravo tako. Nažalost, morali smo svi zajedno ovako da vrisnemo i da podignemo glas da bi nas neko čuo, jer su nas upravo do tog dana svi redom uveravali da je u Novom Pazaru sve u najboljem redu, a da ne pričamo o izjavama koje ste bili u prilici ovih dana da slušate da je Novopazarska bolnica bolje sređena nego bolnice u Nemačkoj. Mislim, to je trenutno interna šala koju čini mi se cijela Srbija koristi. Dakle, svi smo morali na neki način da dozivamo u pomoć, od običnih građana do lekara, do nas medija, koji smo eto na sve načine pokušavali da pokažemo celoj Srbiji, ali i dijaspori i široj zajednici, dakle Evropi, šta se zapravo desilo u Novom Pazaru. Ja se samo plašim da ono što trenutno vidim da se dešava u sad trenutno u drugim delovima Srbije nije upravo to što je bilo pre nekih desetak dana u Novom Pazaru i zaista ne bih želela da ni jedan grad, ni jedno selo dođe u takvu situaciju. Predraže, kako ste vi doživeli ovu čitavu situaciju u Sandžaku, u ove tri opštine gde je bio najizraženiji taj, kako kažu naši epidemiolozi iz kriznog štaba, drugog pika prvog talasa? Iako smo za drugi pik prvog talasa tek čuli kada se sve ovo desilo u Novom Pazaru, dobili smo uveravanja da je prvi talas prošao i da očekujemo drugi talas na jesen. Teško je odgovoriti jednostavnim odgovorom, jer očigledno sad kad posmatramo, imamo tu mogućnost da posmatramo prethodnih meseci ili dva sa nekim većim iskustvom i kada nismo sigurni u podatke i oni podaci koji su dostupni su vrlo šturi, a podaci koji bi nam omogućili da bolje razumemo situaciju nam nisu dostupni, veoma je teško dati bilo kakav smislen odgovor. Očigledno je da je to što se desilo u Novom Pazaru predstavlja samo vrh ledenog brega i ukazuje možda sa jednim odloženim delovanjem zbog jednog, čini mi se, veštačke pauze koja je nastala u junu na sve ono što se dešavalo i što se dešava trenutno u Srbiji, a što je, rekao bih, posebno značajno jer otkriva i hronične probleme i zdravstva i države koji nisu neposredno vezani za koronu i za pandemiju, ali ih je korona ili pandemija sada potpuno ogolila. Ali, pošto ste vi epidemiolog, lekar, posebno ističem to epidemiolog, da li je moguće jednoj ovakvoj bolesti koja je nedovoljno istražena, mi ne znamo šta nam se dešava i šta će nam se tek desiti sa ovim COVID-19, dati mu pauzu. A mi smo očigledno imali pauzu, krizni štab je bio na godišnjem odmoru dok je bila izborna kampanja i sam izborni proces i kada se sve to završilo, mi sad živimo ovo što je Novi Pazar živeo još i pre samih izbora, koliko smo uspeli da čujemo. Pa koronavirus novi jeste u samom startu bio novi, to mu je bio najveći problem jer dosta informacije o njemu nismo znali. Ali to ne znači da je epidemiologija i odgovor na epidemiju bilo potpuno tabula raza, da tako kažem. S jedne strane, za ovih par meseci smo naučili jako puno o virusu, a s druge strane, respiratorne infekcije, epidemije i pandemije javile su se kroz istoriju mnogo puta i svaki put, kroz svaku pandemiju mi smo naučili ili smo trebali naučiti neku lekciju. Da je to tako, svedoče primjeri iz većine zemalja severne i zapadne Evrope, gde je, iako možda u samom startu inicijalni odgovor na epidemiju nije bio adekvatan, a najviše zbog tih hroničnih problema koji su rezultovali da nema dovoljno zaštitne opreme,
da su zdravstveni radnici bili posebno pogođeni na samom početku, ljudi u domovima za stare. Već negde u aprilu je taj pik dostignut u većini zapadnoevropskih, severnoevropskih zemalja i nakon toga je došlo do značajnog pada na prvom mjestu zahvaljujući mjerama koje su primenjene, a od tada, dakle već dva meseca ili dva i po meseca je epidemija pod priličnom kontrolom i tek tu i tamo dolazi do manjeg ili većeg skoka, uglavnom što je očekivano kada su mjere postepeno popuštane, ali ti skokovi se mogu kontrolisati zato što su očekivani, planirani i kontrolisani kroz otvaranje granica, otvaranje ili vraćanje ljudi na radne mesta, ponovno obnavljanje javnog saobraćaja. Ono što se desilo u Srbiji je suprotno tome što se dešavalo u ovim zemljama, jer prvo što je odgovor značajno kasnio i dok su te zemlje već u martu značajno testirale ljude, pratile kontakte i to je omogućilo da dođe do kontrolisanja epidemije u Srbiji, je masovno testiranje bilo omogućeno tek krajem aprila zbog malih kapaciteta koji su do tada bili prisutni. Činjenica je da je veoma rigorozan odgovor toku marta i aprila ipak doveo do stavljanja epidemije pod kontrolu tokom maja. Da su se sledile iskustva iz drugih evropskih zemalja, mere bi se popuštale jedna po jedna i pratilo bi se efekat popuštanja svake od tih mera i one bi se ponovo, da kako kažem, nivelisale da bi se epidemija zadržala pod kontrolom. Ono što je iznenađujuće bilo, a mi možemo da tumačimo zašto je to bilo tako, je da su gotovo sve mere bile relaksirane, da se promovisalo ponašanje kao da je epidemija prekinuta, a onda odjednom smo se našli u veoma velikom problemu. To je ono što nije bilo logično i što nije bilo očekivano sa stručne epidemiološke tačke gledišta, ali možda jeste bilo možda nije iznenađujuće kada se svi drugi kontekstualni faktori koji su se dešavali u junu, tu na prvom mestu mislim na ono što je sve iznenadilo, to je organizovanje masovnih događaja, utakmica, održavanje maturskih večeri, absolventskih večeri i jedno ponašanje koje nije bilo predviđeno ili nije se dešavalo u drugim zemljama. I samo da sumiram kroz jednu rečenicu, mi tu vidim jedan paradoks, da dok je drugim evropskim zemljama, zemljama severne, zapadne Evrope, mere su u startu bile odmerene, blage i prilagođene i minimalno restriktivne kako bi se odgovorilo na epidemiju, a zatim su bile očuvane i postepeno ukidane. U Srbiji smo imali u startu veoma rigorozne mere koje su naravno dovele do revolta stanovništva i zasićenja, a onda su mere naglo bile ukinute, a rezultat vidimo evo i danas. I onda smo imali prilike da vidimo i kada jedna politička partija pravi svoje predizborne spotove da koristi te podatke o kojima ste sada pričali, da je epidemija, pandemija pobeđena u Srbiji, da toga više neće biti. Čak su neke vaše kolege se slikale po bilbordima političkih partija. Onda smo dobili i opet pridike od predsednika države prethodna dva dana kako mi nešto nismo dobro kao građani uradili i kako nas ponovo treba zatvoriti i kulminacija svega su bili ovi protesti. Rade, kako vi gledate na sve to? Imali ste prilike da u medijima govorite i danima uoči svega ovoga što nam se desilo juče, odnosno preključe, sinoć, odnosno preksinoć? Pa ne bih rekao da sam pričao o tome što se desilo sinoć i preksinoć, ali ovo što kolega pre mene pričao, da, na to smo upozoravali, imali smo podatke sa terena i nije nam bilo jasno zašto se krizni štab, odnosno vlasti u njemu, konkretno premijerke, tako je na kraju potpisuje i donosi odluke, zašto se tako ophode prema epidemiji. Ta priča da će virus da oslabi tokom leta nije imala ni jedan naučni dokaz, niti je ko u svetu o tome pričao, upućivali smo i na to. Mislim da se ovde ispostavilo da je vlast u Srbiji, da kažem, loš roditelj, dakle, prvo velikim zabranama, nepotrebnim, nedovoljnom organizacijom se borilo protiv toga što nema dovoljno opreme, zato što nismo spremni kako treba i zato što nije urađena organizacija, odnosno priprema
za dočekivanje epidemije. Rekao bih da smo imali dosta sreće u onom prvom delu kada je bilo vanredno stanje, kada nas je manje više epidemija, odnosno veliko oboljevanje građana zaobišlo, s tim da je sada sve pod kontrolom posle ovog istraživanja Birna i posle evidentnog stava cele naučne zajednice da tu nešto nije u redu. Čak i članovi kriznog štaba, prvenstveno mislim na doktora Kona i profesora Srđu Jankovića, su priznali da tu nešto neštima, međutim i dalje se ne preduzimaju adekvatne mere. Čuli smo onda postizborno od njih obećanje da neće biti zaključavanja, da neće biti policijskog časa i onda odjednom baš takva odluka za koju su obećavali da se neće desiti. Dakle, da se vratim na roditelja, ono što roditelj priča deci ne daje efekat, deca ponavljaju ono što roditelj radi. Ono što ste vi jako lepo ovde predstavili jeste to prebrzo relaksiranje svih mera, nepraćenje njihovih rezultata, a rekao bih da koliko god se i vlasti i krizni štab brane, sve je to urađeno da bi se stvorilo utisak kod svih građana Srbije da nema virusa i da je moguće opušteno izaći na izbore. Da nije bilo tih izbora, mislim da se mere sigurno ne bi ovako brzo ukidale i da bi bio potpuno drugačiji sled svega ovoga što se dešavalo. Kao što kolega reče, u jednom trenutku smo uspeli da stavimo epidemiju pod kontrolu, odnosno da se zaravni epidemijska kriva. Nažalost, u tom periodu od početka juna pa do završetka izbora i evo sada imamo rezultate svega toga, nedozvoljeno, opušteno se ponašao i krizni štab i vlast, a to je kod građana stvorilo utisak da i oni mogu tako da se ponašaju. Ono što je najstrašnije jeste da kad je pitanje javnog zdravlja, onda je poverenje između vlasti, struke i građana to koje gradi mogućnost da se borite protiv epidemije. U ovom trenutku to poverenje je značajno poljuljano, a ne vidim želju, volju i nameru odgovornih da to reše. Dakle, juče smo imali neku manju diskusiju na Facebooku, doktor Kon i ja, dakle, pitao sam zašto u prethodnih 15 dana nisu iskoristili priliku da svojim autoritetom struke u kriznom štabu dođu do podataka o kojima govorimo, koji su sumnjivi i da razreše dilemu time ili povrativši potpuno poverenje u krizni štab ili da snose konsekvence za to što su radili. Ja sam uporedio i situaciju koja se desila na početku epidemije kada je sindikat lekara i farmaceuta Srbije na sva usta i zvona pričao da nema dovoljno opreme, da su zdravstveni radnici žrtvovani i da će to u kasnijem toku dati veliki problem, jer najbitniji resurs koji trenutno imamo i na koji moramo da pazimo jesu zdravstveni radnici, kao što ste rekli, da li će to biti drugi talas ili samo nastavak ovog prvog talasa na jesen, on će ući u akutnu fazu, odnosno u egzacerbaciju. Ono što se sada dešava trebalo je da se desi na jesen, a ne tokom juna, dakle plašim se kako ćemo uopšte dočekati jesen. A pomenuli ste jako važnu reč, a to je poverenje. Zaista vidimo da su građani izgubili poverenje u krizni štab, pre svega, sada nakon i pisanja medija i svega što se dešava, ljudi javljaju da nema sada ni testova više, odlaze sa visokom temperaturom na pregled, ljudi ih šalju kući, lekari daju im antibiotike da se leče, nije utvrđeno da li imaju COVID ili nemaju COVID. Imamo sada ove proteste koji će sigurno prouzrokovati još brže širenje ovoga virusa. Juče smo čuli čak i predlog da vas treba, da treba promeniti krizni štab, da u njega trebate i vi da budete imenovani. Kako vam sve to zvuči? Kao da su se konci potpuno izgubili i one u koje bi trebali da imamo poverenje više nemamo, i kako da izađemo iz cela ove novonastale situacije, Rade?
Da ne budem previše stručan, ali mi smo, naša pravnica, uradila jednu analizu pravnih propisa kada se vanrednog stanja desilo da zaključkom kriznog štaba se kolege i medicinski tehničari i sestre upućuju na ispomoć, odnosno ispomoć prvo višim centrima, a sada se desilo da moramo da pomognemo i Pazar. Verujem da će biti još bolnica u Srbiji kojima će biti potrebna ispomoć. Dakle, prvo je pitanje ko je, kako i zašto oformio krizni štab, jer zakonom regulisano potrebna su neka druga tela komisije koje bi o svemu odlučivale. Uz veliku zahvalnost građanima za taj predlog što se tiče mene, a bili su tu pre mene profesor Delić i profesor Radovanović, u stvari govori o ovome o čemu smo i pričali. Poverenje je to koje je krucijalno da bi se borilo protiv epidemije, odnosno građani su, rekao bih, trenutno u kolektivnoj psihozi, jer kada vam preti opasnost, pa hajde da upotrebim taj izraz, od nevidljivog neprijatelja, a evidentno je koliko god je tu bilo teorija zavere i raznoraznih priča, da ljudi umiru i da mladi ljudi bez komorbiditeta ili udruženih bolesti u ovom trenutku, ima ih puno koji su sa teškom kliničkom slikom i u intenzivnim negama na respiratorima, kada imate takvu situaciju, onda je svako od nas zabrinut, svaka porodica ima određen nemir i jedino što im može pomoći jeste poverenje da vlast i odgovorni, oni koji su zaduženi za organizaciju borbe protiv epidemije, znaju šta rade. Da li je bila namera vlasti da se zamuti voda da bi se u toj mutnoj vodi moglo svašta raditi ili ne, trenutno ne bih mogao da kažem ili da siguram, ali se plašim da nastupima i istupima profesora Nestorovića, koji je neosporni stručnjak, ali njegove izjave su bile krajnje neozbiljne i ponovit ću disonantnim tonovima ostalih članova kriznog štaba, došli smo u situaciju da se to poverenje poljuljalo. Kada tome dodate nastupe predsednika Republike, koji je u ovom trenutku verovatno, odnosno sigurno najpopularnija ličnost i kome većina naroda, građana Srbije veruje, ti nastupi su zaista za jednu ozbiljnu analizu zašto je tako, da li ga neko savjetuje da to radi ili on zaista izgubio konce iz kontrole i poslednja njegova dva nastupa na javnom servisu su dovela do ovoga što ste vi pomenuli, a to je jedan bunt građana koju opet imamo zloupotrebu gde se pojavljuju vrlo sumnjiva lica koja pokušavaju da taj bunt običnih građana pretvore u nešto što je politika ili nešto što se kasnije može zloupotrebiti. Ja sam imao jedno pitanje, da ne dužim dalje, zašto u onom prvom delu kada su uvedene vanredne mere je vojska sa dugim cevima stajala ispred bolnice? Da li je to neko u vlasti mislio da treba da brani zdravstvene radnike od građana ili da ne dozvoljava građanima da mogu da dođu do zdravstvenih ustanova? Plašim se da su nas samo privikavali na ono što nam tek sledi. Amela, kada govorimo o poverenju, ako se ja ne varam, građani Sjenice, Tutina i Novog Pazara danas imaju verovatno mnogo veće poverenje u Asmira Kolašinca nego bilo kog političara koji želi da pomogne vašoj sredini. Eto, verovatno igrom slučaja je on postao heroj ovoga sadašnjeg vremena kod vas, da kažem za gledalce koji to ne znaju, Asmir je naš olimpijac, reprezentativac u bacanju kugle, koji je rizikovao i svoje zdravlje da bi pomogao građanima Sjenice i na taj način skrenuo pažnju da je situacija zaista ozbiljna. Mi smo njega videli kako na rukama nosi toliko obolele osobe koje više ne mogu da stoje na nogama. Te potresne scene koje smo videli kod vas i taj bunt koji se stvorio kod vas bio mnogo ranije nego u Beogradu i u nekim drugim gradovima.
Kakva je sada situacija, vi ste rekli, ali da li imamo manje obolelih, da li imamo manje, nažalost, smrtnih ishoda, ali mi čujemo da je od polovina ove statistike, koja je zvanična, a ne mora da znači da je zvanična, jer mi sad ne znamo više kome da verujemo, i pored te zvanične statistike, polovina je iz novopazarske bolnice umrlih. Da, evo, jutros najnoviji podatak da su 4 novopazarca preminula, juče je bilo 5. Dakle, ono što je dobro u ovoj celoj priči jeste činjenica da mi već dobrih nedelju dana, dakle već 8 dana svakodnevno na dnevnom nivou dobijamo informacije o broju preminulih. Pre toga je period o kojem zaista u ovom trenutku, hajde, ne bi želela da pričam, ne samo Asmir. U ovom trenutku građani imaju mnogo više poverenja u sve one ljude koji su zaista svesrdno potrčali da nam pomognu. Tu je i Asmir, tu je i fudbaler Adem Ljajić, tu je naravno i teniser Novak Đoković. Dakle, mnogo je ljudi, ja ću se prosto ogrešiti ako počnem pojedinačno da pominjem neka imena, jer je onako neminovno da neka druga ispustim. Ali bih rekla, dakle, svi su pritrčali da nam pomognu. Naravno, ne mogu da kažem i ne mogu da ogrešim dušu, tu je bila i vlada Srbije, tu je bila brojna dijaspora ovog kraja, brojni pojedinci, brojni nevladini aktivisti koji su još uvek aktivni, ta divna deca, ja ne mogu da vam objasnim kako izgleda ta scena. Dakle, vi imate oko stotinak mladih ljudi koji svakodnevno žrtvuju živote sebe i svoje porodice time što borave na dnevnom nivou u krugu te crvene zone. Dakle, ovde kod nas u opštoj bolnici i pomažu na neki način ljudima koji su došli na preglede, koji su zaraženi ili koji samo čekaju rezultate. Dakle, oni na dnevnom nivou donose sve vrste pomoći tim ljudima, od besplatnih napitaka do hrane, do najobičnije domaćice su se organizovale pa prave krofne i nose krofne koje onda ti mladi aktivisti dele ljudima koji su tu negde u krugu bolnice. Dakle, danas je slika zaista, zaista drugačija, ali je poverenje i odgovornost nešto o čemu ćemo, sigurno sam, još duži period pričati. Situacija što se tiče, dakle, broja preminulih i broja obolelih nije još uvek zadovoljavajuća, odnosno ja bih rekla da je maltene ista kao pre 10 dana, ali je neka atmosfera u vazduhu drugačija s obzirom da sad svi bar znamo da imamo gde da odemo i kome da se obratimo, jer je tu zaista trenutno mnogo vojnih lekara, mnogo lekara iz raznih delova Srbije. Ja bih ovom prilikom zaista iskoristila priliku da se zahvalim svim ljudima koji su došli da nam pomognu, svim zdravstvenim radnicima. Ako se ne varam, danas stiže i ekipa lekara iz Bosne i Hercegovine. Dakle, svi su tu i svi su došli da nam pomognu i situacija u tom smislu izgleda drugačije. Ponavljam, broj preminulih nije ništa manji, broj obolelih nije ništa manji. I ja sam nedavno baš putem jednog medija rekla jednu rečenicu koju bi i sad ponovila, koja je zaista istinita. Ja bih rekla da svi mi trenutno imamo bar neke simptome korona zaraze. Veliki je broj obolelih, ali kažem, u vazduhu je bar donekle situacija malo drugačija, što nas sve negde ohrabruje da će valjda ovo zlo uskoro bar... Da vas pitam kao kolegu, kako vama zvuči kada neko iz vlasti kaže nije tačna ona izjava iz Tutina da je u toj porodici umrlo dvoje starijih i jedna mlađa osoba, umrao je samo jedan ili dvoje, to samo ističem, onda izjava jučerašnja ili prekjučerašnja da je za sve kriva islamska zajednica koja je organizovala verske službe u džamijama, pa onda imamo taj demanti. Mi smo u vreme one najjače epidemije imali u Srbiji liturgije kojima smo imali prilike da prisustvujemo i videli smo da su krišom ljudi puštani u te verske objekte da prisustvuju tim liturgijama i policiju koja uopšte ne reaguje. Kako vam zvuči sve to kada čujete? Poražavajuće. Ja sam zaista bila šokirana i nisam mogla da verujem šta slušam. Dakle, taj Bajram je bio pre mesec i po dana. Rekla bi da iako je, nisam sigurna naravno da i na takvim skupovima i na Bajram namazu nije bilo ljudi koji su na neki način možda preneli jedni drugima viruse, ali
to je, sigurna sam, mnogo manje u odnosu na sve ono što se kasnije dešavalo. Jer, kako da vam kažem, jedan predizborni skup, bar jedne političke partije u Novom Pazaru, a bilo ih je tri skupa, nije mogao da okupi ni u jednoj od džamija toliki broj ljudi koji je bio na jednom od tih skupova. Dakle, ne znam kako da vam kažem, rekla bih da ova vlast iz nedelju u nedelju, iz izjave u izjavu nekako sve više i više vređa ovaj jadni, napaćeni narod koji, evo, čuli smo i ostale sagovornike, a ja bih to pomenula, nije zapravo glavni krivac svega onoga što se desilo u Srbiji, što se desilo u Novom Pazaru, Tutinu ili Sjenici. Oni su na neki način, svi mi smo zapravo bili ohrabreni da možemo da se ponašamo slobodnije, da smo pobedili virus i sve te izjave koje smo bili u prilici da slušamo pre izvesnog vremena. Ono što bih htela da još jednom napomenem jeste ta činjenica i taj strah koji je bio u ovom trenutku, u ovom gradu, s obzirom da, eto, bila je ta predizborna kampanja. Ta nedelja, poslednja nedelja predizborne kampanje je takođe ukazivala na svu strahotu koja je nakon toga usledila. Dakle, mi smo imali na dnevnom nivou informacije koje smo dobijali iz bolnice, nezvanične informacije, nego informacije preko naših poznanika, prijatelja, lekara, da je na dnevnom nivou bilo i po 40 pacijenata kojima je bilo potvrđeno prisustvo koronavirusa. Niko o tome nije želeo da se oglasi, onda su bili izbori 21. i onda je nastao jedan opšti muk. Dakle, ni mi mediji, ani građani nismo mogli da dobijemo nikakvu informaciju. Nije bilo lokalnih zvaničnika da nam se obrate, nije bilo medicinskih radnika da nam se obrate. Bukvalno smo svi bili ostavljeni sami, jedni drugima i društvenim mrežama putem kojih smo se informisali. Predrže, kako ćemo mi na kraju, kada se ovo sve jednog dana završi, da prebrojimo te brojke, koju ćemo statistiku koristiti, onu koja se vodi kao zvanična ili ovu u kojoj sve više se priča u medijima i koju smo imali prilike da vidimo, a koju niko jasno i glasno nije demantovao. Dakle, svi oni pričaju o toj paralelnoj statistici, pozivaju se na onu zvaničnu, ali nam, čini mi se, nisu dali dobru argumentaciju zašto da ne verujemo onoj statistici koju je BIRN objavio. Mislim da se još uvijek na svu sreću ne radi, niti će se raditi o milionima brojeva, tako da novo takozvano prebrojavanje treba da čeka završetak pandemije koji neće doći skoro. Bez obzira kojim podacima verujemo i ne verujemo, broj umrlih ljudi u Srbiji se meri stotinama. To je nešto što, ukoliko žele da se provere takve informacije, može da se obavi veoma brzo. I zbog ovoga što su drugi sagovornici rekli, zbog poljuljenog poverenja, mislim da u sve ostale mere koje se sprovode, barem smognuti dovoljno snage da se izađe pred javnost sa pravim brojima, bez obzira koji su u pitanju, i obrazložiti na koji način se dolazi do podataka, na koji način se, kako ste rekli, prebrojavaju slučajevi, je od ključne važnosti. Bez poverenja građana, na prvom mjestu zdravstveni sistem, pa i politički sistem, svaka mera u odgovoru na pandemiju je vrlo slaba i nedovoljna. Metodologija nije ni komplikovana, ni složena, i ja mislim da samo u ovom momentu nedostaje dovoljno volje da se uradi takozvana revizija slučajeva i da se izađe u javnost sa pravim brojevima. Ono što je posebno poražavajuće, što smo čuli od članova kriznog štaba, barem stručnog dela, da oni nemaju uvid u podatke. I samim tim, ako želite da rukovodite epidemijom, a nemate dostupnost podacima, veoma teško je bilo šta pametno reći nakon toga. Moje pitanje i ono, kako bih rekao, retoričko pitanje, ko uopšte uskraćuje pravo stručnjacima, posebno onima iz kriznog štaba, da imaju u svakom momentu dostupan svaki podatak koji im pomaže u odlučivanju i na osnovu čega onda oni donose odluke. Ali mi imamo i podatak da ne znamo koliko imamo respiratora, da ne znamo koliko ih je država platila, imamo odgovor predsjednika koji kaže baš vas briga koliko sam to platio, platio sam koliko sam platio, tužite mene, javnu nabavku nisam hteo da organizujem,
tvrdio je da je poslao pripadnike BIA u Kinu da obezbeđuju te respiratore, a onda vidimo jednog protestanta u Beogradu koji kaže da to sve radi zbog svog oca koji je umro zato što mu nisu obezbedili respirator u Zemunskoj bolnici. I onda vidimo predsednika koji to demantuje i onda vidimo u novinama izveštaj taj o kojem Mladić govori. Dokle ovo sve može da ide, ova histerija? Kažite nam, molim vas, pošto radite u Ukrajini ovaj posao koji radite, da li je tamo drugačije, da li može neka paralela da se napravi sa Srbijom? Koji savet možete dati ovde i građanima i zdravstvenoj struci? Pa, pravno da vam kažem, dok se nisam pre nekoliko dana vratio u Srbiju, nisam mogao da pretpostavim samo na osnovu medija i na onoga što sam čuo, u kom stepenu je, možda nije prava reč, ali ne znam bolje u momentu, histerija vezana za pandemiju u Srbiji. Ukrajina je imala od samog starta mnogo niže kapacitete zdravstvenog sistema da odgovori na pandemiju, ali od samog starta oni su sledili uputstva, preporuke i iskustva zapadnoevropskih, severnoevropskih zemalja, preporuke međunarodnih organizacija, tako da već od marta su maske bile obavezne u svim zatvorenim prostorima. Redukovan javni saobraćaj, ne potpuno ukinut gradski saobraćaj, ali je broj ljudi koji je mogao da ga koristi bio veoma mali. Nismo čuli, bar ja nisam bio u prilici tamo da vidim političare da se angažuju na tom nivou. Epidemiju vodi pomoćnik ministra zadužen za javno zdravlje i čini mi se to radi veoma dobro u saradnji sa Svetskom zdravstvenom organizacijom, evropskim institucijama. Ukrajina je promenila tri ministra od početka epidemije u prva dva ili tri meseca, što samo govori o ozbiljnosti pristupa prema stanovništvu, a ne prema personalnom rešenju. Predsednik Ukrajine se pojavio možda jednom u dve nedelje ili mesec dana. Na prvom mestu da ohrabri građane, da ih podrži, da ohrabri zdravstvene radnike, da promoviše mere. I naravno, mere nikad nisu bile relaksirane u ovom obimu. One su u određenom momentu kada zaista ekonomija, građani i ostali, i te mere koje su bile mnogo blaže nego one u Srbiji, a bile su delotvorne u zdravstvenom sistemu koji je bio mnogo niže kvaliteta, relaksirane, ali opet postepeno, i to je trajalo nedeljama, relaksacija tih mera nikad nije ni dosegla onaj nivo kao što je to u Srbiji bilo početkom juna, i tamo se videlo čim su i te pojedine mere bile relaksirane da je došlo do skoka broja novih slučajeva, a onda se postepeno čekalo, produživala se vanredna situacija koja još uvek traje, odnosno opšti karantin, ali taj nije karantin kao što se doživljava u Srbiji, to samo znači preporuka ljudima da ostaju kod kuće, da ljudi rade kod kuće, svi oni koji mogu da rade, obavezno nošenje maske i tako dalje. Tako da, kad poredimo i sa Srbijom, sa jednom zemljom kao što je Ukrajina, sa mnogo drugačijim, slabijim, čini mi se u nekim segmentima zdravstvenim sistemom, opet postavljamo neka ozbiljna pitanja koje smo ovde čuli, a opet se radi na prvom mestu o poverenju, dostupnosti informacija i načinu kako se upravlja epidemijom, da mi ne znamo zaista ko vodi odgovor na epidemiju u Srbiji. Uz napomenu Rade da možete da prokomentarišete i ovo čemu su govorili prethodni sagovornici, ono što bih ja vas želeo da pitam jeste činjenica da ste umeđu vremenu, a imali ste i ranije poverenje građana, poverenje vašeg članstva, sad ste stekli enormno poverenje jer ono što se kaže nemate dlake na jeziku i govorite surovu istinu. Kako se nosite sa svim tim, verovatno u jednu ruku prijavam to što vam ljudi veruju, ali sa druge strane to je sigurno veliko opterećenje, ljudi možda u čitav zdravstveni sistem nemaju već toliko poverenje koliko trenutno imaju u vas i u nekoliko epidemiologa koje ste i vi pominjali u prethodnom izlaganju. Da, ja sam čudnim sticajem okolnosti došao na mesto predsednika sindikata lekara i farmaceuta Srbije pre 6 godina, prvi put pa i drugi put u reizboru. Čini mi se ovakvim nastupanjem kako imam i sada, dakle bez ličnih veze i bez pokušaja da se politizuje bilo šta. Ono što sam obećao tada članovima SLFS-a jeste bilo da ćemo se boriti da se primeni zakon i da se prvenstveno radni uslovi u kojima obavljamo svoju delatnost privedu pristojnim uslovima. Kada bi pogledali unazad tih 5-6 godina,
koliko dopisa smo uputili ministarstvu sa ukazivanjem na probleme i predlogom rešenja, videli bi da je zdravstvo u Srbiji siroče, služi za usurivanje, tako je bilo i u prethodnim političkim opcijama, tako je i u ovoj, ali sada smo baš došli, čini mi se, na ivicu, da li taj zdravstveni sistem ovako kako trenutno organizovan i kako funkcioniše, odnosno prvenstveno mislim na kadrovska rešenja gde su direktori postavljeni u funkciji vršioca dužnosti, gde ministar svakog trenutka može da ih smeni i nalazi se u jednoj zavisnoj situaciji, i ministar za koga se LFS odavno traži da bude smenjen, jednostavno ne razume se u svoj posao, ne poznaje pravne normative i ne zna šta bi trebao da radi. Najveća odgovornost u svemu ovome i jeste na ministru, zato što ga zakon o zaštiti od zaraznih bolesti i sprečavanju katastrofa, prostit ćete mi, malo sam trenutno dekoncentrisan da vam ponovim ispravno sve te zakone, dakle obaveza je ministra da bez tendera izvrši popunu svih potrebnih materijalnih sredstava i da sagleda kadar i da na osnovu toga se izvrši priprema za borbu protiv epidemije. Prvi zahtev sindikata lekara i farmaceuta Srbije jeste bio da se sve kolege koje se trenutno nalaze na zavodu, na ime ih oko 2300, prime u radni odnos, pa ako nije moguće za stalno, onda bar dok traje ova epidemija, što bi njima bilo jedno veliko iskustvo, a zdravstvenom sistemu neophodna pomoć, jer zdravstvenih radnika je pre nego što smo ušli u epidemiju bilo u strukturi zaposlenih u zdravstvu 15% manje. Ne možemo da se izborimo sa ministarstvom i sa najbrojnim sindikatima koje ja često nazivam državnim, jer jesu državni. U zdravstvu nam je umesto lekara i sestara zaposleno mnogo oni koji tu nemaju ni sistematizovano radno mesto. Da bi vaši gledalci, slušalci razumeli šta to znači, dakle čovjek koji ne može da radi u zdravstvu, radi u zdravstvu. Ta u opštoj bolnici u Subotici, istoričar Branko Radun, koji je u stvari u milosti vlasti i zaposlio ga je direktor da bi pisao protiv kolega koje svoj posao rade savesno naručene novinske članke. Imamo zaposlenog sina predsednika sindikata nezavisnost u kliničkom centru u Nišu, koji je profesor fizičkog vaspitanja, a radi na klinici za rehabilitaciju. U Kraljevu imamo građevinski sektor. Nemamo mi, nego to država tako drži. Dakle, imate zaposlenog armirača i molera umesto medicinske sestre i lekara. Dakle, to građani sada, kada smo već dobili priliku da kažemo, moraju da znaju, a ono što je dodatni i verujem bit će tek problem jeste izgubljeno poverenje zdravstvenih radnika u vlasti i u ministarstvo. Dakle, mnoge kolege su čak na onaj poziv da se vrati iz inostranstva, tamo davale otkaze i dolazile ovde, da onda ili volontiraju ili čak nemaju priliku ni da volontiraju. Predsednik priča o dva povećanja plata zdravstvenim radnicima ove godine, nije bilo ni jedno. Dakle, postoji stimulacija od 10% dok traje borba protiv epidemije, a ta stimulacija se na kraju ne isplaćuje onima koji se nalaze na prvoj liniji fronta borbe protiv epidemije, oni su često ili u samoizolaciji kao što sam ja sada, ili su oboleli od COVID-a. Kada jednog zdravstvenog radnika izbacite iz stroja, dolazi do velikih problema u daljoj organizaciji pružanja zdravstvene zaštite, a kada obole od COVID-a, zdravstveni radnici dugo nisu u prilici da se vrate. Znamo da bolest nekada traje po 2 meseca, a ovde bih morao da napomenem da to što je krizni štab krio da nema zaštitne opreme je dovelo do toga da na onom početku epidemije
zdravstveni radnici često budu i prisiljeni da ne stave zaštitnu opremu, iako su je sami kupili ili doneli, a usled toga veliko oboljevanje zdravstvenih radnika za sada, što smo mi uspeli da potvrdimo, 18 lekara i stomatologa je preminulo od početka, njih 15 iz aktivne službe, dakle zarazili su se na svom radnom mestu. Ovo što se trenutno dešava je da pokušaju vlasti da svoju nesposobnost i neodgovornost prvo prebate na građane, pa je bilo na gastarbajtere, pa su pokušali na studente, a sada na kraju glavna meta su zdravstveni radnici, a zdravstveni radnik je običan izvršilac. Dakle, mi sve što znamo jeste velika pomoć građanima, ali na kraju to što možemo da pružimo građanima definitivno zavisi od toga u kakvim uslovima radimo i da li imamo sa čime da radimo. Trenutno stanje sa opremom je nešto bolje, ne bih komentarisao da li je bilo ili nije bilo respiratora, mada jesam vidio taj tu privremenu istoriju bolesti ili već kako. Ja bih na njoj uočio još mnogo nekih drugih propusta, jednostavno bio je plan da se primarna zdravstvena zaštita potpuno prebaci u privatne ruke, a da se i sekundarna zdravstvena zaštita u značajnoj meri prebaci na način finansiranja kao što je Amerika. Vidimo šta se dešava u Americi i da nije bilo sindikata lekara i farmaceuta Srbije u poslednje 4 godine, većina toga što je ministarstvo planiralo bi se desilo. Dakle, ja vam ovo pričam sa pregovora u ministarstvu, sa razgovora sa profesorom Vekićem, državnim sekretarom. Da se to desilo, trenutno bi bio potpuni slom. Ovako smo na ivici, ali još uvek se borimo. Nažalost, zdravstveni radnici su navikli prethodnih 30 godina na svojim plećima nose sve ono što se dešava. Nije istina ni da nema novca u zdravstvu, ima ga, samo se mnogo krade, moram tako da kažem. Dakle, tenderi su prilično namešteni, imali smo na kraju i centralizaciju tendera, dakle ministarstvo hoće sve da kontroliše, veliki su novci koji se nalaze u zdravstvu, nemaju više odakle da uzmu, pa su se onda namerili na našu kasu. To definitivno daje sve ukupno kada sagledate ovo gde smo sada, neophodno je da hitno se preduzmu mere i reorganizacija. Čuli smo moguće je smeniti ministra, mi imamo sad situaciju u kojoj treba da se oformi nova vlada, dakle mora da se napravi jedan brz presek stanja i da se vidi kako ćemo dalje, jer podsjećam, čeka na jesen, sve ovo se sigurno neće završiti do proleća, delimično moramo da se naviknemo da živimo sa virusom, ali preko toga najbitnije jeste da država, odnosno vlast i oni koji su odgovorni i donose odluke, se nauče da moraju da slušaju struku i da se u ovom trenutku oni ne razumeju ni u respiratore, ni u epidemiologiju, ni u posledice koje bolest ostavlja. Samo bih još komentarisao to što ste rekli, kako je predsednik postupao u vezi sa respiratorima. Dakle, vlada je donela odluku, uredbu o tome da se mogu koristiti materijalna sredstva, aparati koji nisu po našim standardima ili ne odgovaraju onome što propisuje Agencija za lekove i medicinska sredstva, i to je moguće uraditi u toku epidemije, odnosno vanrednog stanja, ali sa druge strane nije dozvoljeno da se ne zna odakle je nabavljen biomedicinski aparat. Jako je bitno biomedicinskom aparatu kakav je ventilator ili aparat za anesteziju, ne sme da priđe niko drugi osim ovlašćeno lice. Već je bio štrajk u Kraljevu 2016. oko toga što se ti
naši aparati od kojih zavisi život pacijenata ne održavaju, ne servisiraju kako treba, nemaju potvrdu o ispravnosti i bezbednoj upotrebi, a ono što je najbitnije, što sam ja postavio kao prvo pitanje, ako smo već morali da nabavimo kineske ventilatore koje, da podsjetim, Englezi su vratili kao neupotrebljive, imali su problem serviseri kod nas da te aparate kalibrišu, da promene priključke jer nisu standardni, nisu odgovarali onome što je kod nas, i takvi aparati su mogli da se koriste u trenutku kad nema više ni jednog aparata. Do tada naši pacijenti su morali ići na ventilatore, zovite ih i respiratorima, pa čak ako je bilo potrebno da angažujemo i aparate za anesteziju, da idu na ono što je provereno, što znamo da je ispravno i što se i do sada kod nas koristilo. Kada takvih aparata nestane, onda je prihvatljivo u katastrofi, jer zakonom je definisana borba protiv zaraznih bolesti kao katastrofa, onda je dozvoljeno koristiti nešto što nije standardno. A to da BIA obezveđuje aparate, da ne nabavlja fond, nego da to ide preko privredne komore, da se ne zna koliko su plaćeni, da se ne zna kojim putem i od koga su nabavljeni, to apsolutno nije dozvoljeno kada su u pitanju biomedicinski aparat. Da, hvala vam. Da, samo završni komentar daju i Amela i Predrag. Amela, čuli smo ovo što je gospodin Rade Panić govorio, baš eto smo imali situaciju da vidimo kada je predsednik u Novi Pazar doneo te aspiratore, respiratore, pardon, pa je rekao tamo stručnom licu, evo imate tu, samo dodate jedan deo, pa ovi transportni respiratori mogu da rade i u bolničkim uslovima. Imali smo takođe pre nekoliko dana priliku da čujemo da jedno tvrde ljudi iz Novog Pazara koliko je upotrebi respiratora, a drugo čujemo iz vlade Srbije. Koliko je vama teško kao novinaru da se sa svim tim nosite u vašim izveštajima, generalno ako smo pričali o lekarima, koliko je vama tu u Sandžaku teško da radite novinarski posao koji je inače težak u Srbiji, a pogotovo sada u ovim novonastalim uslovima? Ja bih rekla, što južnije, to tužnije. Znate kako, uvek je mnogo teže u manjim sredinama, upravo iz tog razloga što se ljudi plaše da pričaju javno o mnogim stvarima, naročito kada su to u pitanju problemi koji se ne poklapaju na neki način sa onim što je državna politika, pa se uvek zvaničnici plaše da kažu javno sve to što treba. Veoma je teško upravo iz tog razloga što se vi negde vrlo često kao čovek, kao novinar, dakle, borite sa okrešnim informacijama koje dobijate od zvaničnika i od onoga što čujete, jeli, svakodnevno na ulici, čujete od građana, čujete od zaposlenih. Jedno veliko nerazumevanje, i ja bih rekla da za početak hajde da otvorimo sve ustanove, sve institucije, hajde da pričamo o svemu javno, istinito i pravovremeno, dakle da čujemo istinu kakva god ona bila. Da čujemo i brojke da čujemo i informacije o broju preminulih, da čujemo i tačne informacije o broju zaraženih, dakle o svemu onome možda bi drugačije i sami građani reagovali da su od starta znali koliko je ovaj virus zapravo opasan i koliko je od velike važnosti da se svi pridržavamo i distance i da svi nosimo maske, zaštitne rukavice, dakle sve ono što nam struka nalaže. Hvala vam, i Predrže, za sam kraj, eto, na neki način završni komentar pripada vama. Čuli ste sve ovo što su govorile i Amela i Rade. Vi ne radite u Srbiji, trenutno ste u Srbiji, rekli ste da ste tek dolaskom uvideli šta se ovde sve dešava. Šta reći za sam kraj, kako povratiti poverenje u zdravstvene radnike, ne u zdravstvene radnike, nego u stručni štab za upravljanje ovom vanrednom situacijom, kako vratiti poverenje, kako građane vratiti u svoje domove da ne iskazuju svoje nezadovoljstvo na ulicama, jer napreti samo još veća katastrofa očigledno. Pa mislim da je ono što svi mi kao građani možemo da učinimo, moramo da učinimo, da pomognemo i tom stručnom delu kriznog štaba da se oslobodi straha. Jer ja mislim da je zdravstveni sistem u suštini, kao i svi ostali sistemi u Srbiji, i obrazovni, i kultura, i ostalo, godinama žive u strahu od vlasti, samim tim što su oni
koji rukovode zavisni od vlasti i oni donosilac odluka i ne možemo očekivati ni bilo koje telo, pa makar to bilo eto neki stručni ili krizni štab za pandemiju, da bude drugačiji. Možda samo lekcija koju bismo morali da naučimo, a nadam se i da hoćemo kao posljedica ove pandemije, je koliko je neophodno da segmenti društva kao što su zdravstvo, prosveta, kultura, informisanje budu nezavisni, da budu, mako da je na vlasti, da im omogući da rade samostalno, da se bave svojom strukom i u svakom momentu da je vlast tu da posluša i da podrži stručne segmente društva, a ne da ih koristi samo kao paravan ili kao opravdanje za donošenje sopstvenih odluka. Hvala vam puno što ste bili gosti naše današnje emisije Kad virus preuzme kontrolu i naredne nedelje imat ćemo priliku da pogledamo poslednju u nizu ovo sezonsku online emisiju Nezavisnog društva novinara Vojvodine. Koristim priliku da uputim javni apel svima koji učestvuju u protestima jučerašnjim i prekjučerašnjim i verovatno današnjim, da obrate pažnju na novinare i da te ljude ne ugrožavaju u obavljanju svojih zadataka. Juče je nekoliko naših kolega dobilo batine, nekoliko kolega je ostalo bez opreme za rad, u tome su učestvovali i policajci i demonstranti. Ukoliko novinara ne bude na ulicama, ni građani neće znati šta se dešava na našim ulicama. Zato poštujte novinare kao što poštujete svoje zdravstvene radnike, kao što trebate da poštujete i sebe. Hvala vam što ste bili sa nama, imate priliku naravno uvek i da donirate Nezavisno društvo novinara Vojvodine, jer mi smo poslednja linija odbrane. Prijetno!